I pozdrav svima ljudi, dobrodošli ponovno u novi klip. Danas imamo pokušaj da se ne uplašiš challenge, ili ti na engleskom try not to scary, tako se da kaže, otkud znam, nisam Englez, brate, Srbin, za mislim šiju matori i šta se priča. Okej, ljudi, znači pokušaj da se ne uplašiš challenge, pre što da počnemo ovaj klip, ovaj, zostavite taj like, rezolite to subscribe dugme, zabratite me na Instagramu, bit će ovdje negdje u ovom crnom ekranu, donja crta aca, donja crta 998. Šerujte klip da što ljudi više vidi, a mi kređemo klip da joj da ćemo se uplašiti, znači ono šumator je opšta bio ovo će se učiti, okej, krećemo. Joj da li baš da strašno, sine, zaiskrči mi neka baba. Level 1, okej. Scary image, okej. Strašne slike, a brate mili. Gdje si zuboja, jebo. Koliki je, bojo, kad ovaj poliže, brate, od glave do pete, a vidi ovaj, šta si ti dobio, a, čisto ovo krvava, vidi, okej. Okay. Vampirica, vampirica, gdje si vampirica, okej, okay, level 2, ovo nije ovo strašno bilo. Skrdi svite, šta, okej, okay, ovo je ona bela djevojčica. Ovo je neka ženica, a ovo je sa scary, sa strašnom zvukovima, okej, okay, ovo nije strašno, ovo sam vidio 100 puta. Okej, okay, ništa strašno, ništa strašno. Level 3, okej. Okay. Strašni fakt, što mi znači, okej. Okay. Dobro, pročitam tako brzo, brate, nemoj tako brzo, 23 sata, šta? Ne, 23 godine, star, brate! Brate, ne mogu ja tako brzo čitam. Okej, dve bebe iz Afrike. Okej, okay, level 4, ovo nije možda bilo strašno, samo strašan tekst, okej, okay, nije bilo možda strašno. Jako pola nisam uspio pročitava laji. Okej, okay, šta je sad, ne znam sam, sad kad mi skoči pa joj razbijem telefon, vrat. Čuju se koraci? Okej. Okay. I šta je to bilo? Strašni giftovi, okej, okay, šta je ovo? Okej. Okay. Ovo ide četiri noge. Šumatori. Okej. Okay. Beži me tamo. Okej. Okay. Skini. To je neka beba sa žrtkom, a? Moguće, moguće da je neka beba sa žrtkom. Elo, bebo, nemoj da zvečkaš, zvečkaš previše, okej, okay, nešto god se. Šta? Okej. Okay. Strašne slike i strašni kucu. To je bravo. What the fuck tu glava? Zašto to baš kad to zagledaš dobro da vidiš šta je on krenu kao puta. Bote život. Fuj. Dvoglava zmija, brate. Te ovo je bilo strašno. Da li je to... To? Ujebote žele.
Muđa, brate, muđa, prestani muđa, jebote, muđa ovo iz horor filma, jebe. Ljudi. Vršu piznu materinu, bre. Okej, ljudi, moram priznam, brate, uplašio sam se, na kraju je bilo ovo strašno što iskače vrište ko nenormalni, tako da, ljudi, ako vam se ovo klip, ostavite taj like, razvalite to subscribe dugme, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Pozdrav. Pa.